Dobar dan i dobrodošli u još jedan podcast Trčanje RS. Moje ime je Veroljub Zmijanac, a danas u gostima imamo i privilegiju da bude s nama Bojan Đurić, Ironman triatlonac, jedan onako velikih faca na Instagramu, rekao bih, ne samo kod nas, već i u svetu. Danas ćemo razgovarati sa Bokijem pre svega o maratonu, trkačkoj sekciji na triatlonu i Boki nam je donao posebno njegove patike za trčanje. Znam da vas ova tema sigurno interesuje, tako da Boki, dobrodošao. Hvala na pozivu. Baš mi je drago da si ovaj sa nama ovde i da te imamo u našoj emisiji. Boki, reci mi sada ukratko kako provodiš ove dane vezano za sve ovo što se dešava, jel treniraš, koji su ti ciljevi, čisto da uvedemo emisiju. Pa provodim ih isto kako sam provodio i ove dane prošle godine, osim što nema trka, tako da malo je nezgodno trenirati bez nekog definisanog cilja. Trudim se da me to ometa što manje, mislim da u tome uspevam. U ono vreme vanrednog stanja bilo je nezgodno jer nije bilo plivanja, sada kada rade bazeni, kako i u drugim državama, ne mogu da se požalim. Dobro, Boki, okay. Imali ste trku na Srebrnom jezeru, to je bilo dobro, ali da pređemo odmah na stvar. Donosi nam ovde totalno jednu evoluciju karbonskog đona u Nike patikama. Triatlonci, znam da si upoznati, bio si i učestvovao si na Ironman Kona, znači svaka čast za to, ljudi koji ne znaju, na svetskom šampionatu u Ironmanu i na svetskom šampionatu Ironman 70.3. Vidio si tamo u čemu ljudi trče i ovde si nam donao bukvalno i imamo specijalnu priliku da vidimo i ove patike, ali i ove patike, tako da eto, možda za početak da nam kažeš tvoje iskustvo, znači vezano za trkačku sekciju u okviru Ironmana. Pa ja kad gledam testove patika na YouTube-u, volim da znam pedigre osobe koja mi o tim patikama priča. Dakle, ne volim da slušam sud nekoga o bilo čemu, a da ne znam koje je recimo njegovo vreme na 5 km ili koje je njegovo vreme na 21 km. Ako je to osoba koja trči polumaraton 2,5 sata, znam da ne mogu da pokupim bog zna šta od njega koliko god on tehnički bio potkovan. Tako da bih pre nego što krenem o izlaganju da disclaimer jedan napravim. Dakle, ja nisam nikakav vrhunski trkač. Moje vreme na polumaratonu recimo 1.25. Ono što mene možda malo izdiže u triatlonu u odnosu na ostale, što ja jednako dobro ili jednako loše trčim i posle bicikla. Dakle, moje vreme u trčanju posle jakog bajka je možda par minuta sporije nego moje vreme u trčanju u solo polumaratonu ili solo maratonu. Ljudi umeju da padnu po pola sata, recimo im padne maratonsko ili polumaratonsko vreme. Kod mene iz nekog razloga, ne znam da li to ima neke veze sa genetikom, to vreme ne pada, odnosno pada ali zanemarljivo malo, tako da sam ja u stvari konkurentniji u trčanju u triatlonu nego što sam u samom trčanju koje je jedna disciplina. Tako da moje vreme na 5 km je nešto iznad 18 minuta, dakle 1.25 mogu da trčim za sada polumaraton. Maraton nikad nisam trčao, hteo sam da trčim, odnosno prijavljen sam za Berlin, koji je otkazan, nažalost, ove godine, kao i svi ostali veliki maratoni, tako da će ostati nepoznanica koliko mogu da trčim 42 km, da pre toga nisam vozio bicikl 180. Dakle, što se tiče tvog pitanja vezanih za patike, triatlonci su po prirodi stvari onako malo gadget geekovi, dakle, bave se stvarima koje možda na izgled izgledaju nebitno, ali su, onako, prave one marginalne razlike. A vi kada saberete mnogo tih malih razlika, dobijete nešto što može da vam da prednost koja može da bude i odlučujuća u nekoj trci. Ja sam se u Santa Rosi u Ironmanu prošle godine direktno kvalifikovao za Konu, tako što sam stigao ispred osobe s kojom sam se trkao na kraju za tu, ispalo je predposlednju poziciju, a ne poslednju, 9 sekundi. Dakle, imate trku od 226 km koja se završava razlikom od 9 sekundi. Ne znam da li je ova konkretno patika u kojoj sam trčao, dakle ne ova baš, ali taj model, mi dala tih 9 sekundi, verujem da jeste. Ja sam tada patiku koja se zove konkretno Nike Vaporfly Next Percent kupio na eBayu i platio sam je duplo više nego što ona košta u radnji.
u radnje nisam kupio zato što nije ni moglo da se kupi. I mislim da mi je to možda najbolje uložen novac do sada u mojoj triatlonskoj karijeri. Eto, to je... Super, čisto da ljudima kažem, ti u stvari meni je prosto nevjerovatno da posebno ti i ljudi oko tebe koji su u triatlonu, to su sportisti koji ne žive profesionalno ovo, u smislu daju dosta, dosta novca, ali vi trenirate, ja mislim, više nego mnogi profesionalni sportisti. Kada se spoji vreme, sigurno je to preko 40 sati, da li u treningu, prevozu, masažama, oporavku. I to je prosto nevratno da se redefiniše taj pojam kompetitivnog, takmičarskog i elitnog sporta. I ti si nekog čovjek koji nema 20 godina, pa sad sa 25 sam završio karijeru, nego se bukvalno takmičiš na najvišem nivou, da kažemo, i to je prosto nevjerojatno. Teo sam da te pitam, znači, ovdje imamo bukvalno, zašto sada ovo, znači pričamo o trčanju, imamo 4%, 4% fly knit, imamo next percent, i imamo ove čuvane što je Eliud Kipchoge oborio ispod 2 sata Alpha Fly, i ovdje sam imam ono Hoku koja je isto sada izašla, Jan Frodeno trču u njima, jako dobri utisci, i ovdje vidimo jedan mali uređaj Stride, tako da sve ćeš nam to sad ispričati, da. Ali bih teo da čujem tvoje iskustvo, šta ti se desilo kada si prvi put obukao patiku sa karbonskim džonima, sve patike imaju karbonski, šta je to karbon i šta se tebi dogodilo kada si prešao iz, da kažemo, običnog u ovu novu tehnologiju? Pa ja kao loš trkač sam stalno tražio neke nove načine na kako bih ja mogao da poboljšam moje vreme na bilo kojoj distanci, a da to ne bude samo trening. Dakle, sam trening nije nikada bio u pitanju, ali sam mislio da li postoji neka patika, neki džon koji bi meni odgovarao više od nekog drugog. I ja sam se do neke moje 39. godine, sada imam 46, trčanjem bavio rekreativno. Dakle, trčao sam polumaratone, vreme neko između 1.50 i 2 sata. Ja sam u ovaj sport ušao iz vaterpola, igrao sam neku ligu veterana 6 puta nedeljno. Dakle, bilo mi je bitnije da budem u vodi nego da budem na asfaltu. Međutim, onda sam čuo da postoji nekakav triatlon o kom svi pričaju sa nekim suludim distancama. To me zainteresovalo, upoznao sam mog tadašnjeg i sadašnjeg trenera. Legendu dugog triatlona na Balkanu, verovatno, Vladu Savića. I tako je sve krenulo. Trčao sam prvo u ASICS patikama, pa sam onda čuo da postoje neke Newton patike koje su zgodne, jer mogu da vas nateraju da trčite prednjim delom stopala ili čak vrhovima, odnosno onim krajnjim prednjim delom stopala. Specifične su jer imaju taj negativan drop. Dakle, kada stojite u njima, biciklisti će to znati ili triatlonci, imate osjećaj kao da ste u sprintericama za biciklizam. Dakle, peta vam je na nižem nivou od prednjeg dela stopala i vi ste prinuđeni da trčite tako što ste nagnuti napred i da vam noga se prizemljuje praktično na onom prednjem delu. Međutim, posle nekih godinu dana ja sam shvatio da meni ta patika iz nekog razloga ne leži. To je ono vreme Craig Alexander je bio. Jeste. I dan danas ima ljudi koji trče u njima i to im odgovara, međutim, meni definitivno nije. Mislim da sam ahilovu tetivu povredio upravo trčeći u njima. Posle toga sam trčao u Hokama kada niko živ nije znao. Ja mislim da je Hoka tad imala 5 zaposlenih ljudi. To je bilo pre neki, ne znam, 3-4 godine. Mislim da sam prvi doneo Hoku u Srbiju. Bio oduševljen njihovim modelom koji se zove Clifton. Dan danas je za mene to najbolja patika koju je Hoka izbacila ikad, osim ove o kojoj ćemo da pričamo posle. I žao mi je što nisu ostali pri tom modelu. Sad je to neka 7. iteracija otprilike. I taj Clifton prve generacije, žao mi je što nisam kupio 10 pari i da trčim dan danas u njima. Ja, mnogi to kažu. Onda sam iz Hoke otišao u Altru, koja je poznata po tome što ima zero drop, dakle potpuno je ravna. I tu sam se zadržao neko vreme. I posle Altre, Nike je počeo da nekako ulazi polako na tržište trkača.
Dakle, nisu to bile samo sprinterice, nisu to bile samo, pričam o sprintericama za atletsku stazu, nisu to bile sada samo patike za američki fudbal, nisu to bile Jordanke, dakle nešto u čemu ljudi nisu trčali. Ja znam kada god sam trčao na bilo kakvim polumaratonima, pošto maratone nisam trčao u svetu, vi ste mogli na prste, recimo berlinskog polumaratona, da nabrojite ljude koji su trčali u Nike patikama. A sada možete na prste da nabrojite ljude koji ne trče u njima. To je bila smena sa Boostom, je Adidas i preuzeo, a onda se desilo u stvari da Nike jeste bio tu. Pegasus kao patika 36 godina, tako da jeste bio. Ali nije bio nekako za u elitnom smislu tek sa pojemom ovoga se desilo. Tako je. I onda je odjednom Nike očigledno rešio da uloži ozbiljna sredstva, ozbiljno vreme i da angažuje neke ozbiljne ljude, i napravio patiku koja je unela potpunu pometnju na tržištu patika za trčanje. To je bilo vreme kad sam ja otprilike došao do nekog polumaratonskog vremena od 1.30, 1.31, dakle već sam bio onako solidan nekakav trkač, i onda sam odlučio da im dam šansu, i ovo su bile prve patike tog tipa. Dakle, zovu se i dalje Nike Vaporfly. Tajna njihova je u ovoj peni koja se zove Zoom X i u karbonskoj ploči koja ide celom dužinom ovog džona. I to je zaista nešto u čemu sam ja prvi put u životu, od kad trčim, osetio razliku. Dakle, sve ove patike imaju nešto svoje, neke osobenosti, ali posle 2-3 kilometra nekako čini vam se da je to isto ono u čemu ste trčali i svih prethodnih puta. Ovo je nešto sasvim drugačije, ne znam da li je to placebo ili nije, i ako jeste, odličan je placebo, pošto sam se ja ubrzao malo. Nike se na tome nije zaustavio, odlučio je da u narednoj generaciji samo promeni ovaj gornji deo, dakle uveo ovaj čuveni njihov Flyknit, ostatak je potpuno isti. Ako se neko pita šta je ovo, a ako samo trči, triatlonci znaju, dakle ovo su takozvane neke speed laces ili elastic laces, a služe nam da bi nam tranzicija bila što brža kada, dakle, prelazimo sa biciklističkog dela na trkački deo, da ne bismo se mlatili sa ovim pertlama. To je jedna stvar. Druga stvar, u toj brzini obično ne vežete pertle kako treba i desi vam se onda da vam se u toku trčanja te iste pertle odvežu, dakle tu ste već izgubili 30 sekundi i možda od nekog ozbiljnog mesta nema ništa. Naredni veliki skok... To je sad 4%, znači jest. To je bila garancija da će 4% efikasnost trčanja biti bolja. Tako je. Efikasnost je navodno merena u laboratoriji i odnosi se na neke standardne patike za trčanje. To ne znači da su one 4% efikasnije od, recimo, najboljih Adidas patika ili od najboljih ASICS patika, ali recimo od nekih prosečnih patika. Ovo bi trebalo da... Vi niste brži u ovim patikama, vi samo trčite efikasnije, što na kraju krajeva vas dovodi do toga da ipak trčite možda malo brže. Dakle, za isti trud vi imate 4% bolju efikasnost. Eto, to, zbog povrić. Toga su se one nazvale 4%. Kažemo, ono ima, znači, to je ta kao pena koja se, ovaj karbon koji se čuje u stvari. Tako je. Ovaj. Dobro, znači, to si, krenuo si sa 4%, pa... Dakle, ove i ove patike su iste, osim razlike u ovom gornjem delu. Meni se lično sviđa više ova prva generacija, ali... Mislim da ona više i nema gde da se kupi. Da, tako za Flyknit su rekli da, recimo, posebno na koni, možda se polivaš vodom, znojiš se, tako da Flyknit zadržava mnogo više vode, tako da postaje teža kada trčiš. Tako je. Dobro. Taj deo konkretno o čemu sada pričaš je ispravljen u narednoj generaciji. Dakle, ovo je patika koju su oni nazvali Next Percent, pošto nisu mogli da izmere tačno koliko procenata bi ove nove bile efikasnije u odnosu na ove stare, a i na sve ostale, tako da su jednostavno ubacili samo Next. Navodno to je 5 do 6%, zavisi kako ko meri. Da li si osetio razliku? Da. Najveća razlika koju sam osetio je između ovih i ovih patika. Zbog čega? Dakle, karbonska ploča je ista kao i u ovim prethodnim, međutim, debljina džona
je drastično veća u odnosu na ove prethodne. 15% više pene imate u ovim, a pena je ta koja u stvari vama daje taj povrat energije, a ne sama karbonska ploča. I ovo je, ako razmišljate da li da kupite ovu patiku ili ovu patiku, moj savjet vam je da kupite ovu, jer apsolutno je bolja. Bolja je, ja sam čak i merio, dakle, na traci za trčanje, za istu snagu, dakle, snaga se meri uređen o kome ćemo da pričamo malo kasnije, power meter kao i na bicikli, dakle, meri vam vate koje proizvodite dok trčite, dakle, za istu snagu vam treba, za istu brzinu vam treba manje snage u ovim patikama. Da se vratim sad na sam početak priče, dakle, ovo je gornji deo koji je verovatno najzahvalniji za trčanje u nekim tropskim uslovima, kakvi su evo i sada kod nas u Beogradu. Dakle, najmanje vode zadržava i najlakši ovaj gornji deo, iako ovako na izgled ne izgleda baš... To je taj vapor weave, kako su nazvali. Znači, šta je to u stvari? To je kao... To je neka vrsta plastike koja je jako tanka, jako lagana i to je verovatno i najlakša patika u kojoj možete da trčite neku dužu distancu, a da ne olupate noge. Recimo, ona je prozračna u smislu noga ti se hladi u njoj ili ne može uopšte ni znoj da izađe napolje? Trebalo bi da. Ja sam, evo sad ova trka o kojoj si pričao malo pre, koja je bila na Srebrnom jezeru, bila je po jako toplom vremenu, nisam nijednog momenta osetio da mi je u patici vruća. Trčao sam baš u toj patici u kojoj je bilo 35 stepeni. Jeste. Dobro, a reci mi, da li nosiš ove patike sad digresija na bosu nogu ili oblačiš čarapu? U triatlonu za sve kratke distance u kojima se nisam mnogo trkao, dakle, tu je u sprint i olimpijskom triatlonu je trčanje se svodi na 5, odnosno 10 km, trčim bez čarapa, jer su to takve distance gde i par sekundi može da napravi razliku. Obuvanje čarapa vam odnosi koliko god vi bili brzi, bar 10 do 15 sekundi, tako da se to trči na bosu nogu. Probao sam da trčim, pričat ćemo kasnije njima, na bosu nogu ovim patikama, ne ide. Ove, čini mi se da je potpuno svejedno da li imam čarapu ili nemam. Naravno, sve trkačke trke trčim u čarapama, jer mislim tu se spremite kod kuće i izlazite napolje. Ovdje ima još jedna interesantna stvar, to je ovi jastučići za, da kažemo, za petu, jahilu da. Za petu. Da li to ima smisla i kako ti se to čini? Apsolutno ima smisla. Pozicionirani su tako da vam ne iritiraju samo ahilovu tetivu, a da ga nema, ovaj sam rub patike bi definitivno grebao onaj nekako najosjetljiviji deo ahilove tetive i mislim da je prava stvar što su uveli taj jastučić, vidim da su ga ostavili u narednoj generaciji, što opet pokazuje da nije valja, oni bi ga izbacili, dakle da je ovaj dobra odluka da ga tu stave. Super. Pričat ćemo i o ceni, gde ima da se nabave opšte patike, zato što sve patike, koliko znam, nisi kupio u Srbiji. I sad dolazimo do ove patike, čuvene patike koje smo onako gledali svi i na onom obaranju maratonske barijere od 2 sata koje je Ljudi Kipčogi postavio u Beču. On je nosio ovu patiku, to je Alpha Fly, a svi ostali njegovi pejseri su bili u Nexpert. Tako je. Boki, evo, ono, ti, mislim, Bogar, da li ste ono mogli, vratno jedini ljudi u Srbiji koji ste došli do ovoga, ovo još uvijek ne postoji u slobodnoj trgovini ili znači... Te patike su se prodavale u 2 navrata, dakle, mogli ste da ih kupite slobodno na sajtu, u radnjama nisu bile nikada. Prvi put je to bila neka jako mala količina, prodata je odmah, odnosno mislim da niko normalan nije uspeo da ih kupi, a drugi put je to bilo juče, konkretno u Americi na Nike-evom sajtu u 7 ujutru po vremenu zapadne obale, dakle to je 10 ujutru na istočnoj, puštene su u prodaju, dakle 7 sati ujutru, u 7.02 nije bilo ni jednog para, ni u jednom broju. To vam govori koliki je hype napravljen oko konkretno te patike i kolika je potražnja čak i sada kada nema trka. Da je ova godina normalna kao prošla ili pretprošla, ja ne sam ni da mislim šta bi tu bilo. Sad bi te pitao, znači, ajde prvo da mi kažeš tvoj utisak, pa da pređemo na tehnologiju. Ovde vidimo stvarno neke nove stvari koje do sada nismo videli.
Znači, tvoj utisak kada si prvi put obukao, vidio sam neke reviewove na netu, da prvi utisak i nije baš tako ono wow. Jeste wow, ali iz nekog sasvim drugog razloga. Dakle, ovo je patika koju kad obujete i krenete da hodate u njoj, ne morate čak ni da počnete da trčite, imate utisak kao da neko ugasio gravitaciju. Dakle, ja sam ih prvi put probao na traci za trčanje kod kuće, ja sam mislio da ću da udarim glavom u plafon. Zaista sam mislio da ću udarim glavom u plafon, što i nije neka pohvala za patiku, jer kao što znamo, ta vertikalna oscilacija nije najpoželjnija stvar, jer vi na trčanju treba da se krećete u drugom smeru, u horizontali, a ne u vertikali. Međutim, apsolutno je ovo patika koja je drugačija od bilo čega što ste imali na stopalama. Dakle, od japanki, klompi i svih patika za trčanje, nikada ništa slično nisam obuo. Nikada. Znači, osjećaš razliku ovde i osjećaš razliku? Osjećam razliku između bilo čega i ove patike. E sad, razlika između Next Percent i Alpha Fly je u još većoj količini ove Zoom X pene. Kao što vidite, ta patika je jako debela. 39 mm je debljina ovog džona. S obzirom da su stvari krenule malo da izmiču kontroli, telo koje reguliše neke stvari tehničke prirode je odlučilo da stane na put, dakle, ovim inovacijama koje su pretile da unište trkačku industriju, jer otprilike onaj koji ima više para, on bi mogao da napravi bržu, bolju i tehnički savršeniju patiku, tako da je to telo donelo pre par meseci odluku da najviša visina džona jedne trkačke patike, da bi ona bila legalna i da biste mogli da se takmičite pod okriljem Svetske atletske federacije, bude 40 mm. Slučajno ovo ima 39,5. Mislim da su u stvari izmerili ovu patiku i onda doneli odluku da to bude pola milimetra više, kako ova patika ne bi bila bačena u đubre ili koristila samo za neke lokalne trke. A možda da bi i priznali rekord Kipchogeu za ovo što je radio. Verovatno, da. I, dakle, pored ovog jako debelog džona, unutra imamo karbonsku ploču kao i u svim ovim prethodnim modelima. Međutim, prvi put je sada ta karbonska ploča drugačije savijana u odnosu na veličinu samih patika, odnosno na broj patika. Dakle, oni nisu uzeli ploču, savili je onako kako misle da treba i onda je skraćivali ili produžavali u odnosu na to da li je patika broj 38, 40, 48 ili 45. Dakle, sada za manje ljude, odnosno niže ljude, izvinjavam se, je ta karbonska ploča drugačije savijana, za više drugačije savijana i najveći novitet koji se ovako vidi golim okom su ovi vazdušni džepovi, air pockets kako ih oni zovu, u kojima je različit pritisak u odnosu na to da li je patika namenjena muškarcima ili ženama. Za muške modele pritisak je 1,8 bara unutra, a za naše koleginice je to 1,5. Naravno, logika je bila da su žene lakše i da im je potreban manji pritisak kako bi se taj boost uopšte osetio. Sve ostalo je drugačije, dakle, u odnosu na ovu prethodnu, uključujući i ovaj gornji deo, to je sad neki atom nit, kako ga zovu. To je otprilike nešto između ove plastike ovde i ovog fly nita ovde. Dakle, prozračno je, providno, potpuno, ne znam koliko se to vidi, ali evo, to je potpuno providan materijal. Propušta vodu, propušta vazduh, izuzetno je dobar za trčanje po toplom vremenu. I ova patika je nekih 30 grama teža u odnosu na Next Percent za istu veličinu. Dakle, ovo je broj 12 i ovo je broj 12. 32 grama čini mi se da je razlika između jedne i druge. Da, prosto ljudi kad bi osetili ono deluje patika da je preteška, u stvari je laka kao pera. Mislim, totalno neverovatno da ovoliko materijala staje ovako. Ovdje si mi rekao, ovde se vidi karbonska ploča. Jeste. Zašto to tako i da li ona ide celim dužinom ili se završava ovde u prednjem delu? Da, karbonska ploča ide celom dužinom džona, a ja mislim da su oni stavili tu karbonsku ploču, to jest ostavili je vidljivom, da bi sprečili koliko je to moguće
pojavu falsifikata, jer ovih patika imate da kupite na internetu i za po 40, 50, 30 dolara, eura, čega god već. Naravno, kada ta patika dođe kod vas, vi shvatate da unutra te karbonske ploče nema, jer možete da napipate ako se potrudite. To nije vidljivo golim okom, ovde jeste. Dakle, ako se je neko uspeo da falsifikuje ovu patiku tako što je ugurao unutra tu taj karbonski džon, al almu vera, ali ta patika ne može da košta više 20 dolara. Tako je. Dobro. I još jedna stvar, izvinjavam se, sad sam primetio dok si je držao, pertle su potpuno nove, ne znam koliko se vidi, ali ove pertle imaju ove recke sa strane i to su najbolje pertle koje sam ja u životu uzeo da ušniram. Nemoguće je da vam se pertla odveže tokom trčanja, jer ove recke otprilike imaju ulogu kao kod onih zip ties, dakle kad vežete, one ne dozvoljavaju pertli da se odveže. Dakle, ovo je prvi put nešto što sam ja video kod nekih patika, svaka im čast na ovom, nadam se da će sve druge da imaju. Još jedna stvar važna za triatlonce, ovu patiku je izuzetno teško obuti. Ovaj otvor ovde nije rastegljiv, oni su zbog toga i ostavili ova dva mesta za koje možda se ona uhvati, ali kada vam treba brzina u tranziciji, pogotovo imate mokre noge jer ste se polivali na bicikli ili je bilo toliko toplo, jako je teško obuti brzo, a da vas ne uhvati grč u listu ili nešto drugo. Dakle, nisam siguran da je ovo patika za brzu tranziciju. Mislim da je ovo pre svega trkačka patika, a ne triatlonska. Dobro, Boki, odlično. I ovde imamo još jedan model patika sa karbonskim džonom, to je Hoka One. Pomenuo si Clifton, ali ovo je nešto novo, to je patika koju, evo, videli smo Jan Frodino nosi, Carbon X. Šta je u pitanju i koje je tvoj osjećaj kada si ih testirao? Ostali proizvođači kada su videli šta je Nike uradio sa ubacivanjem karbonske ploče u džon, naravno krenuli su istim putem. Nike je tu vlasnik nekakvih patenata, tako da nisu mogli baš potpuno da iskopiraju ni samu poziciju i oblik karbonske ploče, a nisu mogli apsolutno da iskopiraju i ovaj ZoomX foam, odnosno penu. Tako da su krenuli nekim svojim putem. Inače, ubacivanje karbonske ploče u džon od patike nije apsolutno ništa novo. Još 2000. godine Adidas je napravio patiku sa karbonom u prednjem delu stopala, međutim, ispostavilo se da oni tu nešto nisu uradili kako treba i oni su od tog modela odustali. Ali ako vas zanima, možete da vidite i na internetu kako je ta patika izgledala. Dakle, to je bilo 18 godina pre nego što je Nike krenuo tim putem. Zašto sam doneo ovu patiku? Dakle, sada imate sve veće proizvođače koje se igraju sa ubacivanjem karbona u džonove. Saucony ima svoja dva modela, od kojih je navodno Endorphin Pro fantastična patika, ja je nisam ima u ruci jer još uvek ne možete ni da je kupite. Brooks je napravio svoju patiku pre nekoliko nedelja, je i Asics izbacio svoju za Tokio 2020. odnosno 2021. I međutim, najveći proizvođač patika posle Nike-a, bar u Koni kada se gleda procenat ljudi koji trče u jednim i u drugima, Hoka je to uradila nekako na svoj način. Oni su u svoju penu, dakle, koji je neki njihov patent, ubacili karbonsku ploču u zadnji deo džona i pokušali da pariraju Nike-u. Ja sam ovu patiku probao prvi put u Koni, to je, dakle, početak oktobra prošle godine, ona je tad negde izašla, možda par nedelja pre toga. S obzirom da je Hoka sponsor trkačkog segmenta triatlona tamo, oni su imali ogroman štand gde su te patike davali kogod je bio prijavljen kao takmičar. Ja sam ih uzeo, odradio jedan trening sa njima i ne znam zašto vratio ih nazad. I sledeći put kad sam ih obuo, to je bilo 8 meseci kasnije, dakle pre neke dve nedelje. Imaš ih već mesec? Imam ih par nedelja, da, ali sam trčao u njima dva neka laganija treninga koja mi nisu dala ništa, mislim, novo do znanja. Međutim,
Pre dva dana sam imao trening koji je podrazumevao i neke jako brze i neke srednje brze, čak i spore intervale. Pa trčao sam trening brzine gde sam minut trčao zonu 5, minut sam trčao lagano, prethodno je zagrevanje bilo onako kroz svih šest zona, tako da sam uspeo da steknem utisak kako se one ponašaju kad trčite tempo 5.40 i kad trčite tempo 3.0. U tim minutima koji su bili kao u zoni 5, ja sam držao neki tempo 3.20, dakle to je nešto što vrhunski triatlonci drže tokom celog polumaratonskog dela poluironmana. Za mene je to onako debela zona 5, ali jako sam iznenađen jer u koni mi se činilo da je ta patika tvrda, međutim nije. Možda je trebalo samo malo da se onako slomi, što bi rekli Amerikanci, dakle da imate određene kilometre napravljene u njima da bi tu leglo sve kako treba. I ja sam mislio da je to patika za kratke distance i čudilo me što je rekord, recimo na 50 milja, svetski rekord, postavljen upravo u ovim patikama, a sad shvatam i da je to ipak moguće ukoliko ste brzi. Definitivno je to patika što se mene tiče za do 21 km, brži od mene mogu da trče i 42, ali na 21 km ja mogu da držim neki tempo koji je oko 4 minuta kilometar, a sve preko toga je za mene prebrzo i mislim da je to patika za 5, 10 i 21 km. Dakle, neko ko razmišlja o patici sa karbonskim đonom, trebalo bi da je apsolutno uzme u obzir. Fantastična patika, stvarno. I bila je u Srbiji da se kupe. Jeste, mislim da ih i sad ima, ali su neki brojevi koji nisu previše popularni. Da, inače kažu da je stvari taj karbonski đon služi za dve stvari. Jedna stvar je da sam karbon umanjuje oscilacije i samim tim prima oscilacije koje se dešavaju prilikom kontakta i to na duže vreme odmara nogu. Tako da ti kada izađeš sa bajsa sa 180 km, da u stvari tebi već noga umorna i da tebi u stvari potrebno nešto da ti zaštiti nogu od prvog trenutka. Možeš ti da istračeš 3-5 km, ali posle, kasnije, noga se brže zamara. Tako da taj karbon služi za tu propulzivnost i za povratak energije, služi da odmara nogu. Da je manje umori, da je odmori ne može ništa, ali je definitivno manje umora i tu si u pravu. Čini mi se da je taj efekat po naše noge, gde nam se raspadaju mišići, gde mišićna vlakna pucaju, manji u patikama sa karbonskim đonom i odgovarajućom penom unutra. A to se vidi negde tamo posle 30. kilometra u maratonu ili po završetku trke, gde vi shvatate dan ili dva kasnije da vaše noge nisu u onom stanju u kom treba da budu posle takve trke. I nije vam jasno zašto dok ne krenete da se bavite džonovima patika. Pre nego što pređemo na stride, reci mi, patike za trening i patike za trku. Da li odvajaš, da li ih imaš odvojeno, šta koristiš za treninge? Šta koristiš za trke? Pa za treninge koristim različite patike u zavisnosti od toga kakvi su mi treninzi. Nike je sad izbacio jednu jako dobru patiku, zove se Infinity React, sve samo nije lagana, dakle nekih 100 grama je teža, to je 30% od ove patike, ali ona i nije pravljena da vi u njoj obarate neke rekorde. Prevashodna namena je da vam čuva stopalo, tetive, ligamente od povreda. Navodno je taj procenat umanjen za 60% u odnosu na standardnu patiku na nekom jako velikom uzorku koji ide, mislim, preko 5000. I to je definitivno patika u kojima ja trčim sve treninge do zone 3. Dakle, sve LSD-ove, dakle sve one duge lagane treninge, sve recovery treninge i sve, eventualno čak i tempo treninge, jer nije loše trčati u patici od 330 grama, pa onda sutradan obuti patiku od 215, osetite se onako bržim nego što jeste. Dakle, odvajam patike za treninge. Kada bih morao da imam jednu patiku, samo jednu za sve, to bi apsolutno bila Nike Pegasus Turbo. To je model koji ima, dakle, istu penu kao i sve ove ovde koje stoje, samo što nema karbonsku ploču.
I to je patika onako za svadbe i sahrane. I kada bih morao da odvojim samo jednu patiku da za sve, ostrvo, da. Jeste, to bi bila ta. Mi je ovdje sad nemamo, ali mislim da svako od vaših gledalaca zna o čemu priča. Pegasus Turbo nema karbonsku, ali ima ZoomX. Dakle, tako. ZoomX Foam bez karbonske ploče. Dobro. Dobro, još za ove patike su sad važile kao pretrčiš 100-200 km i možeš da je baciš. Tako je bilo, znači da su jako slabo izdržljive. Ono što sam čitao sam ZoomX veoma brzo izgubi izgled i deluje ti da je patika stara, ali da performanse patike nisu baš da ostaju trajne. Kako je tvoj utisak? Pa evo, ovo je patika koja je stara treću sezonu već, dakle 3 godine, mislim da sam pretrčao u njima sigurno preko 500 km i na njoj se vide bore. Ali što se tiče same funkcije patike, apsolutno, mislim, nijedna patika posle 500 km nije ista kao što je bila i prvog, ali daleko od toga da je to, znate šta, vi ovdje imate 120 milja i onda možete da je bacite u kantu. Da. Ovo je patika koja meni sada služi za trening. Nosiš i dalje. Nosim je i dalje i to jako rado. Inače, što se izgleda tiče, ovo je meni najlepša patika od cele ove serije. Mislim, o estetici ove patike ne bih da govorim, ali ovo je patika onako kako bi je nacrtalo neko malo dete, dakle prava trkačka patika. Ovo ovdje je nešto što valjda ćemo se navići jednog dana i na to, ali je sve samo nije lepa. I ovo je patika u kojoj ja trčim i dalje, dakle nema ona tu amortizaciju ili taj povrat energije kakav je imala na početku, ali apsolutno je bolja od bilo koje druge patike. Da, koje već. Dobro, ukratko o cenama. Znamo da ovo nisu jeftine patike, pa reci mi samo, znači, kako idu cene, na primjer. U eurima... Možeš i u dolarima, poznam da si to naručivo. Pa ajde, lakše možda gledaocima da shvate, pogotovo što u dolarima u eurima nije ista cena. Ove se prodaju, čini mi se, u Europi za 300 eura, u Americi su $275 plus taks. Tako da nije čak ni ista cena ni kad se samo brojevi prevedu. Ovo je patika od 250 eura, odnosno ova ovdje, ova više nema ni da se kupi. Ova je 275, a ova je 300. To su jako veliki novci za jednu patiku. Hoka je 180, dakle to je značajno niža cena, dakle skoro možete 2 para da kupite za ovaj jedan. Pogotovo ako uzmete u obzir da vi ovu patiku ne možete ni da kupite. Ako pokušate da je kupite, platit ćete je od 450 eura pa do 1000, u zavisnosti koliko ste spremni da platite i koji broj vam treba. Dakle, to su neke sulude cifre, apsolutno ne vrede te novce, bolje da te pare uložite u nešto drugo, kupiš bicikl, nego samu patiku, i nisu to patike koje se kupuju svaki dan, definitivno. Dobro, zato ja mislim da je i Hoka u stvari negdje pokušala da parira sa tom cenom. I dalje to je visoka cena za trkačku patiku, ali da kažemo, ovo isto probija se nova tehnologija, vjerojatno ćemo imati Da, vi kad uzmete u obzir da recimo Nike Pegasus, evo sad izašao 37. generacija, košta tačno, ja mislim, i više nego 2 puta manje od ove, a ovo apsolutno nije 2 puta bolja patika. Shvatite da mislim, nije sve u novcu i ne morate da date za patiku 300, 400, 500, 700 eura, dolara, čega god, da bi ona bila dobra. Apsolutno ima patika koje su bolje uloženo dobijeno. Dobro. Ipak ova patika da koju je Kipchoge oborio, to čuveno vrijeme ispod 2 sata, mnogo para u marketingu uloženo, vjerojatno i u razvoju, ali eto, što da ne pokušati i probati. Boki, više puta smo vam spomenuli ovaj uređaj Stride, šta je to i šta je to? To je uređaj koji je napravila jedna mala firma iz Kolorada, ne znam odakle bi inače bila firma koja se bavi trkačkim inovacijama, i služi da nam meri između ostalog snagu koju razvijamo na stopalu konkretno dok trčimo. Sad, što bi to nekom bilo bitno,
I kako to meri sve, kako se meri sve? Kako se meri, nemam pojma, mislim, pošto da imam pojma, napravio bih ja to isto. I živo me zanima kako su uspeli u ovaj jedan kvadratni centimetar da naguraju sve to što meni izađe posle na satu. Ali uglavnom, oni koji imaju merač snage, odnosno powermeter na bicikli, znaju o čemu se radi. Razlika u odnosu na bicikl je što vama ta... Slobodno i objasni ljudima, mislim da ljudi uopšte ne znaju šta je powermeter na biciklu, znači slobodno objasni čemu služi i kako treniraš, znači malo detaljnije. Pa, ja se nadam da tvoji gledaoci, odnosno vaši gledaoci, treniraju kada treniraju u nekim zonama. Te zone se uglavnom vezuju za puls. Puls je jedna vrlo varljiva kategorija i može ponekada nas navede na jedan sasvim pogrešan tempo, da nam upropasti trening ili, ne daj Bože, da nas uvede u neku povredu ili pretreniranost. Dakle, da li ste popili kafu, da li ste umorni, kako se osjećate, da li je napolju toplo, hladno, vlažno, suvo i tako dalje, puls ume da varira i po 10, 12, 14, 15 otkucaja. Ako se držite pulsa, možete taj trening da odradite lošije ili bolje možda čak, ali ne da ga odradite baš onako kako ste hteli. Pre nekih 20 godina u biciklizmu je bivši biciklista uspeo da napravi merač snage, dakle to je ono što vi u stvari radite dok vozite bicikl. Dakle, postoji i formula kojom se računa snaga, to je u biciklizmu je to broj obrtaja puta sila kojom naleže vaše stopalo na pedali, meri se u vatima i vi pre nego što krenete da koristite taj merač snage, odradite jedan test, gde će da vam se odredi vaš laktatni prag. Praktično, to je dakle neka snaga koju vi možete u teoriji da držite u roku od sat vremena. U odnosu na tu snagu, neka je ona 300 vati, konfigurišu se i zone po kojima vi trenirate. Onda bi vaša zona 1 bila između 140 i 160 vati, vaša zona 2 bi bila između 160 i 200 itd., da ne zamaram sad ljude. Tako da vi kad imate trening od 3 puta 10 minuta u zoni 3, vi gledate u vaš ciklokompjuter, odnosno u ekran vašeg uređaja i držite snagu koja je u tom rasponu, u kom je rasponu vaša odgovarajuća zona, jest. Ako ste malo umorni, ako osjećate da noge ne slušaju kako treba, neispavani i tako dalje, vi možete da držite donji deo zone, ukoliko se osjećate dobro, možete da držite gornji deo zone. Dakle, tome služi i taj raspon. Vaša zona nije u vat određena, nego ima neki raspon od 20, 30, 40 vati. I u biciklizmu je vrlo jasno čemu to služi. E onda sam ja pre neke 2 godine čuo da postoji neka firma, startup neki, koji je krenuo da razvija powermeter za trkače. U prvoj nekoj iteraciji taj powermeter je bio zakačen za shorts, kao ona, clip-on, kao co-pager nekada, kako se koristio. I merio je snagu, međutim, odlučili su onda da ga prebace na samu patiku, tako da vi tu sad imate i vertikalnu oscilaciju i snagu u vatima koju razvijate, imate i kadencu kojom trčite i još neke parametre koji su sad tu... Kontakt sa zemljom. Jeste, ground contact time i tako dalje. Nova generacija ovog uređaja vam čak meri i brzinu vetra. E sada... Neko bi se pitao šta će to meni na trčanju. Postoje razlike u odnosu na biciklizam. Dok vozite bicikl, vama je ekran vašeg uređaja non stop pred glavom. Da li vi vozili bicikl na trenažeru kod kuće ili vozili napolju, vi manje više ste uvek svesni koje vate pravite tog momenta. Mnogo bi komplikovano bilo da vi buljite dok trčite non stop u vaš sat i pokušavate da držite te vate, pogotovo što oni nisu konstantni u smislu da je ta brojka koja varira gore dole 1 vat, nego skaču po 10-15 vati, u principu prosek je ono što je vama bitno. Meni konkretno ovaj uređaj služi za analizu treninga pošto ga završim. Dakle, jako, jako retko ja pogledam na sat i vidim koje vate pravim. Takođe može da se iskoristi kao uređaj pomoću koga ćete saznati vaš laktatni prag. To je kod mene, čini mi se,
nekih 325 vati, dakle vrlo je sličan onom laktatnom pragu na bicikli, ali ono gde ovaj uređaj briljira je ako imate intervale koji podrazumevaju trčanje u različitim smerovima na istoj stazi. Verovatno gomila Beograđana trči na Adi Cigani ili na nekom od Kejova u Beogradu i vi sad recimo trčite 3 km u jednom smeru u zoni 3 i onda treba trčite 3 km u istoj zoni u suprotnom smeru. Vetar će vam u jednom momentu duvati u prsa, u drugom u leđa. Kad duva u leđa, svima je lepo, trčite fantastično, kad krenete nazad, umesto da trčite recimo nekim tempom 4.15 po kilometru, vi ćete da se mučite i da trčite tempom koji je 4.20, puls će da vam bude viši, nervirat ćete se, ništa vam neće biti jasno, odnosno bit će vam jasno jer vetar duva u prsa, ali će vas nervirati što na kraju te brojke neće biti iste. Kada završite trening, vi vidite da ste trčali u jednom smeru 280 vati, u drugom smeru ste trčali takođe 280 vati, vi znate da ste taj trening uradili kako treba, jeste. I to je jedna stvar. Druga stvar, vi pomoću testa koji se vrlo lako odradi sa ovim uređajem, možete da znate, kao što sam malo pre rekao, koji je vaš neki laktatni prag, u odnosu na taj laktatni prag, softver koji proizvodi ova ista firma može da vam izračuna vašu kritičnu snagu na 5, 21, 10 km, 42 km i vi sad znate da ste apsolutno sposobni da trčite maraton tako što ćete da držite 250 vati tokom 42 km. Onda stavite jedan od ekrana na vašem satu da vam pokazuje vate koji dakle, u realnom vremenu se reprodukuju tu i dok god držite 240 vati, šta god se dešavalo oko vas, znate da ste na dobrom putu. Naravno, i tempo i sve ostalo treba korigovati u odnosu na atmosferske prilike, dakle, ne treba se držati te snage ukoliko je napolju 39 stepeni i 80% vlaga, to je valjda svima jasno. Ali pričamo o nekim standardnim uslovima gde je ovo jedna jako korisna sprava, pogotovo za analizu treninga posle toga. Još jedna stvar, ukoliko ste jednom trčali 5 km sa 300 vati za 19 minuta, a drugi put trčali 5 km za 19 minuta sa 290 vati, to vam govori jednu stvar koja treba da vam bude vrlo draga, vaše trčanje je postalo efikasnije. Dakle, trošite manje energije, bolje se krećete i uradili ste nešto, ako ste promenili tehniku trčanja, dakle, uradili ste pravu stvar. Ukoliko se mučite, trčali ste za isto vreme, sa većom snagom, dakle, uradili ste nešto što je loše. Pali ste pozadi, radite onaj overstride, ne znam kako se zove, predugo vam je korak, možda treba ga skratite, preniska vam je kadenca i tako dalje. I onda tu krenete da se igrate i eto, zbog toga je taj uređaj veoma koristan. Nije neophodan, dakle može i bez toga, ali ako već postoji, zašto da ga nemate? Odlično. Boki, ti treniraš na zone su ti po pace-evima, ali tako? Vlada ti daje zone u pace-u, ne po pulsu, znači na trčanju. Jeste, da. A naravno, ja pratim oba parametra, dakle, ukoliko treba da trčim zonu 4, što je kod mene, ne znam, između 4.20 i 4 minuta po kilometru, a puls mi je odleteo u zonu 5, neću da se držim tog tempa kao pijan plota, gledat ću da to spustim, jer nešto onda nije u redu. Ili sam ja preumoran, ili je velika vlaga, ili mi duva vetar u prsa, ili trčim uzbrdo, a ne primećujem. Pitao si mi malo pre da li treniram isključivo po pulsu ili isključivo po tempu. Dakle, kombinujem te dve stvari. Više se držim tempa, što ne tvrdim da je najpametnije, ali mislim da svako od nas voli da vidi brži tempo nego spori. Nego malo manje puls. Međutim, kada ta razlika krene da bude prevelika, odnosno ta diskrepanca između pulsa i tempa, to mi je signal da nešto nije u redu i tada smanjujem tempo ukoliko je puls krenuo da divlja. To apsolutno mislim da radi svako i potpuno je onako razumno. A postoji treninzi koji se treniraju isključivo po pulsu. Oni služe za podizanje tog aerobnog kapaciteta. Dakle, ako treba da trčite zonu 1 10 km, vi znate da je vaša gornja granica zone 1 pulsna,
na primjer 130 otkucaja u minuti, vi ćete trčati tempom kakav god on bio, 5.30, 6.0, 6.30, 7, hodati, brzo hodati, dok god vam je puls ispod 130 otkucaja u minuti, kada kreće da prelazi tu granicu, vi ćete tempo da spuštate kako biste bili ispod nje. Postoje i takvi načini treninga trčanja i oni umeju da budu vrlo delotvorni, pogotovo na duge staze gde ćete vi videti da se odjednom vaš tempo ispod 130 otkucaja, dajem primer, zone 1, tokom godine dana povećao, što znači da je vaš aerobni kapacitet veći nego što je bio, da trčite efikasnije, dakle ako vam je to bilo nekada 5.55 prosek na 10 km, odjednom je 5.25, vi shvatate da su vaše pulsne zone, bar u onom aerobnom delu, pomerene u vašu korist. Odlično, ok. Za kraj, pre nego što pređemo na pitanja sa Instagrama, možda još jedan tvoj komentar za ovu sezonu, šta su ciljevi, teo si da trčiš i maraton, triatlon, vidjet ćemo da će biti, znači šta bla, bla, bla. Ne znam šta da te pitam, ali sam sad, zato sam te mutio. Pa mogu da ti kažem kakvi su bili moji ciljevi za ovu sezonu da, pre nego što nas je zatekla cela ova stvar. S obzirom da sam prošle godine ostvario najveći cilj koji sam imao u životu, jeste, ove godine sam hteo da se malo više posvetim sebi, porodici i trčanju. Ideja mi je bila da na Berlinskom maratonu, koji važi za verovatno major sa najbržom stazom, trčim ispod 3 sata, međutim taj maraton je otkazan, sasvim logično, s obzirom da ga trči nekih 50.000 ljudi, potpuno mi iz ove perspektive neverovatno da je i mogao da se održi. Pored toga, prijavljen sam bio za dve polu Ironman trke, jedna je bila u Gracu kraj maja, druga je bila u Nemačkoj početkom juna, naravno obe su otkazane. Tu iz Graca sam pomakao za narednu godinu u isto vreme, dakle ista trka, a ovu iz Nemačke sam zamenio za polu Ironman u Nici, koji je, čini mi se, 13. septembra. Koji si prvi koji se radio sa... Jeste, tu, toj stazi sam ostao dužan, to je bio moj prvi Ironman, svašta mi se izdešavalo tamo, pukla mi je guma, puka mi je neka žica na točku, ali uglavnom završio sam i to mi je jedna od najdražih trka. Prava muška biciklistička staza, onako sa mnogo penjanja, idete iz nule u Alpe i hteo sam ove godine da se vratim i da joj objasnim da nisam to ja taj od pre 5 godina. I dalje stoji da ta trka je dalje u kalendaru, nije otkazana. Što se Ironman serije tiče, mislim da je prva trka u kalendaru u avgustu u Astani, dakle u Kazahstanu, i svi u nju gledamo da vidimo da li će da se održi ili neće. Maraton je, odnosno Ironman je ipak manifestacija gde učestvuje mnogo manji broj ljudi nego u maratonima. Velike maratone trči od 20, 30 pa do 70, 80 hiljada ljudi i ja razumem da su ti događaji otkazani. Međutim, triatloni su manifestacije, ako gledate samo broj takmičara, između 2 i 3 hiljada oni najveći i ako ubrojite tu volontere, osoblje oko vas, ta brojka ne prelazi 5.000, što je otprilike nešto što je granica sada u Nemačkoj. I ljudi su razvučeni na bajsu. Jeste, ne, uglavnom nema masovnog starta, ta fizička distanca ipak i postoji. Tako da, eto, vidjet ćemo. Ako te trke bude sjajno, ako ne, ništa. Trenirat ćemo i čekamo sledeću sezonu. To ti ne manjka ti motivacije. Da. Još jedno pitanje, isključivo Ironman trke ili si učestvuješ nekim drugim serijama? Sticajem okolnosti, najviše sam učestvovao na trkama Ironman serije, međutim trkao sam se i na Challenge seriji, trkao sam se i u Beogradu na našoj poludistanci, koja je sigurno jedna od najlepših trkana na kojima sam bio. Pored toga što je lepa, to je verovatno pored Bahreina i najbrža staza na kojoj možete da se trkate, tako da ako neko želi da se hvali svojim vremenom na kraju, to mu je prilika. Ja sam u Bahreinu, koja je vrlo, vrlo slična staza ovoj beogradskoj ovde, 2015. godine napravio najbolje vreme na polu distanci, koje dan danas stoji, a umeđu vremenu sam napredovao mnogo, ali nikad više nisam, jer su to umeđu vremenu bile značajno teže staze nego ona tamo. Lepo, Boki.
Hvala ti puno, idemo da pređemo na pitanje posetilaca sa Instagrama. E, stiglo je jedno 20 pitanja. Dobro. Pa u tom smislu svaki ti je minut ili dva. Ica mi pita zašto? Zašto? Da. Pa, ne znam da li je i koliko godina ima ovaj Ica, ali i da li je muško ili žensko, jer znam i muškarci i devojke koji se tako zovu, ali isto to pitanje su postavili čoveku koji je prvi popeo Mont Everest. Pitali su ga zbog čega se penje gore, a on je rekao zbog toga što je tamo. Otprilike, ekvivalent tome je, a zašto da ne, mislim, zato što postoji tako nešto i zato što mi se dopada. Zato što voliš to nešto. Prvi put kad mi se ne bude dopadalo, ja ću da prekinem. Dobro. Ivana, mam pita koliko imaš godina, to si rekao, koliko imaš godina? Imam mnogo, 46, i tu bih hteo da kažem jednu stvar koju me mnogi pitaju. Dakle, sve svoje najbolje rezultate u bilo kom od ova tri sporta sam postigao sa 46 godina. Dakle, brži sam nego sa 39, sa 30, sa 25, ok, nisam tada ni ovoliko trenirao, ali znam ljude koji su svoje najbolje rezultate, recimo na 5 km, pravili u kasnim 50-im godinama i jako trče maltene ceo život. Razumem. Tako da nikad nije kasno, ljudi, pokrenite se. Dobro. Koliko je teško, Milevica, Peter, koliko je teško nekome sa poslom od 9 do 5 da se pripremi za triatlon? Pa, da budem iskren, ja nemam posao od 9 do 5, ali osobe koje imaju poslove od 9 do 5 treniraju zajedno sa mnom, nije lako, ali ukoliko želite, apsolutno možete. Drugo, mnogo, mnogo manje vremena vam treba za treninge nego što vam se to u prvi mak čini. Dakle, možete na Ironman da idete i sa 10 sati treninga, 12 sati treninga nedeljno, ne morate da trenirate 30 ili 40. Tako je, za da se završi. Ne možete da budete kompetitivni, da se penjete na podijume, ali da vam bude lepo, da budete nasmejani i da ga završite, apsolutno da. Neleo Rakić pita gde ima da se kupi odelo za plivanje? Znam da je kod nas... Ovo odelo, vjerojatno je neka slika bila sa tobom. Pa ja plivam trenutno u Roka Maverick X odelu, ima na Rokinom sajtu, mislim. Ne. To, tamo si ga i ti uzman, ili ne? Da, tamo, on je sponsor nekog kluba čiji sam ja član u Americi i onda su nam oni dali neki diskaunt veliki, pa sam ga kupio tamo, da. Valentina Radonjić pita, kada ste počeli da trčete i koliko vam je trebalo da dostignete sadašnji pace? Počeo sam da prvi polumaraton sam istrčao, čini mi se, sa 2000. godine, tad sam imao 27 godina i istrčao sam ga za 2 sata i 7 minuta, sećam se dobro tog rezultata. Sledeći je bio 1.55 i onda sam krenuo malo ozbiljnije da treniram, tako da eto sad sam na nekom nivou tamo. Najbrži polumaraton na half distanci? Mislim da sam trčao na polu Ironmanu u Kini 1.34, recimo tako nešto. A najbrži maraton? Najbrži maraton mi je bio 3.19 u Kopenhagenu. Srčast. Radičević pita kako izdržavaš krize na stazi i da li imaš neki posao s strane ili imaš sport, sve misleći vjerojatno da si profesionalac. Znači, kako izdržavaš krize i da li imaš neki posao s strane? Nemam posao sa strane, nemam sponzore, niko me ne plaća, dakle svu svoju opremu kupujem sam. A drugo pitanje kako je bilo... Kako izdržavaš krize na stazi? Pa izdržam, stisnem zube i idem dalje. Uglavnom, jeste, triatlon je onako jedna igra i psihe jako velika, ali i treninzi su ti koji služe tako nečemu. Dakle, kad vam je teško, probajte da gurnete još minut, dva. Nećete ni sami biti svesni koliko daleko možete da idete. Da, meni je isto ono jako interesantno kod tebe što ti na svakoj trci da ono deliveruješ. Nikad nekako si, nekako deluje, gde god da si otišao, na svakoj trci si bio ono, napravio si ono što si zacrtao. Pa da, ja apsolutno mislim da nemam nekakvih neverovatnih talenata u smislu neke genetike ovoga ili onoga, ali ono što sam kod sebe primetio je da mislim da mogu duže da trpim bol nego prosečan čovek. I u biciklizmu uvek ću da se setim jednog od najvećih biciklista svih vremena koji je rekao da na onim dugim etapnim trkama koje traju po 3 nedelje pobeđuje onaj koji je spreman duže da pati.
I ja sam spreman jako dugo da patim. Ko je to rekao? To Eddie Merckx. Evo ga sam. Nataša Ćulafić te pita šta ga je navelo da se bavi tim sportom? Pa navelo me je to što sam čuo da je to distanca, konkretno moj prvi triatlon u životu je inače bio Ironman. Dakle, kad pričamo o triatlonu, pričamo o najdužoj distanci. To što sam čuo da je to praktično nemoguće i što kada sam prvi put čuo o toj distanci, pitao sam se za koliko dana to treba da se napravi, da li se jedan dan pliva, drugi dan vozi bicikl, treći dan trči. I onda su tu krenule neke neverovatne priče o nekakvim podvizima ovim i onim i onda sam ja odlučio da se oprobam i sam. Pavlović Stefan te pita, na čemu je najveći fokus u fazi priprema? Biciklizmu, plivanju, trčanju ili je podjednako za sve? Mislim da svima koji su solidni u plivanju, najmanji fokus treba da bude u plivanju. To je jako specifičan sport u kome da biste pomerili vreme, ako ste dobri, za minut ili dva na Ironman distanci, treba da se ubijete od treninga. I mislim da je bolje da to vreme i tu energiju uložite u biciklistički ili trkački segment. Zavisi šta vam je slaba tačka. Dakle, ja se setim jednog od najvećih dugih triatlonaca svih vremena, bio je trostruki šampion u Koni, Crowley, ti ga znaš i sam, bio je, čini mi se, šampion 2009. 10. i, na primer, 12. Za koga su rekli, da, on je samo trkač, on je sasvim prosječan biciklista, čim se bude pojavio neko sa malo jačim biciklom, taj nema šanse da ga uhvati na trčanju. Treći put kad je postao šampion u Koni, napravio je najbolje vreme u biciklističkom segmentu od svih takmičara. Dakle, to vam govori da je čovek radio na onome za što je i sam smatrao da mu je mana, ali toliko je uradio to da je na kraju izvezao najbrži bike split na celoj trci. Ako vas zanima gde treba da budete dobri, citiraću Lensa Armstronga, koji inače bio triatlonac, pa je onda iz triatlona ušao... Pa je opet bio... Jeste, ušao u biciklizam, pa onda ponovo se vratio u triatlon, koji je rekao... bike for show, run for dough. Dakle, vozite bicikl da se pokažete, ali za lovu trčite. Na kraju, dakle, ono gde vam je zaista potrebno sve što imate je trčanje. Super ti dati. Doktor Martin te pita, u čemu razmišljaš dok trčiš, voziš bajs, ili voziš bajs? Bukvalno o svemu. Pevam, mislim o porodici, prijateljima, o cilju, o hrani, najčešće o hrani, o pivu, o vinu, o odmoru, bukvalno o svemu. Mislim, Ironman je jedna jako duga distanca, svašta vam kroz glavu prolazi tih 90 sati. Ja sam bio 16 sati, tako da... Ti si mogao dva puta razmisliš o svemu. Da li možeš da mi budeš lični trener, Urkila pita? Pa ja nisam siguran da ikoga išta mogu da naučim, to sam shvatio još dok sam bio veoma mlad, kad me moja tadašnja devojka zamolila da je naučim da vozi automobil i to je otprilike bio i moment kad smo raskinuli. Tako da jako mi je teško da budem pedagog bilo kome, drugo ne smatram da imam dovoljno znanja da bi bio trener. Ali razmišljaš o toj karijeri? Ne, mogu nekom da dam neki savet. Došao sam do nivoa da sa mojim trenerom razgovaram, dakle da neke odluke donosimo zajedno, da imam dovoljno iskustva da mogu i sam da mu predložim nešto, ali apsolutno je poslednja reč njegova i ja se tu ne bunim. This is Nemanje pita neki savet o unosu elektrolita u toku trke. Obično se kaže da tokom trke voda služi samo za umivanje i ja bih voleo da to ljudi bukvalno shvate. Elektroliti su izuzetno važni, pogotovo na dugim trkama, ne samo triatlonima, pričam tu i o maratonima, ultramaratonima, dugim triatlonima pogotovo, s obzirom da će mnogi od nas da ostavi na stazi po 10, 12, 13, 14 sati. Obično se dešavaju u letnjoj sezoni, dakle kad je po prirodi stvari jako toplo. 2018. godine u Frankfurtu je bila temperatura, u Ironmanu u Frankfurtu, koje je evropsko prvenstvo, bila temperatura nekih 40 stepeni. Nažalost, desio se jedan smrtni slučaj gde je osoba koja je završila trku
Nemac jedan, mislim da je bio 40-44 age grupa, prošao kroz cilj, tu mu je pozlilo, spakovali su ga i nažalost preminuo je u bolnici dva dana kasnije, ispostavilo se da je tokom trke unosio samo vodu. Mm. Dakle, shvatite to jako ozbiljno, pogotovo ako je temperatura viša, kroz noj ćete da sperete sve od elektrolita što imate u organizmu, a oni su neophodni da bi vam mišići i organizam sam funkcionisao. Dobro, mi pijemo sada Powerade koji je sponsor trčanja jer se naslovi. Šta ti uzimaš od elektrolita? Pa uzimam ono što mi daju na trci, s obzirom da ne možete da se natovarite dovoljno da vam to što ponesete bude dovoljno za nekih desetak ili devet ili dvanest sati. Obično je to neko piće ovoga tipa, ali dakle apsolutno ne pijem vodu tokom triatlona. Šta ti najteže pada, Šćepo te pita, šta ti najteže pada, plivanje, trčanje ili bicikl? Pa uvek najteže pada ono što dolazi na kraju, tad ste i najumorniji i ako je to Ironman, to je poslednjih 7, 8, 9 kilometara kada se stvarno vidi ono što imate u glavi. Dakle, ja sam u Santa Rosi, kad sam se kvalifikovao za Konu, poslednja 30, od 32. kilometra, dakle nekih 9-10 poslednjih kilometara, sigurno hteo da odustanem 1000 puta. Dakle, svaki moj korak je bio još ovaj i odustajem, ali sam na kraju, eto, protrčao kroz cilj. Dakle, trčanje svakom, ne samo meni, pada najteže. Zoran Bale, kako se oporavljaš posle treninga? Pre svega, koju hranu jedeš, šta uzimaš od suplementa, ovo je ogromna tema. Da. Čak razmišljam da te pozovemo još jednom, samo da pričamo o treningu i ishrani i da spojimo to. Pa tu mogu da kažem tri rečenice, jedem apsolutno sve, majke mi, jedem sve, i kavurmu, i pihtije, i pasulj, i meso, i sir, i jaja, i mleko, i jogurt. Pa paziš bar malo. Ali gledam da sve to što jedem ima neki balans, dakle ne jedem meso svaki dan, ne jedem pihtije svaki dan. Kada se približava trka, izuzetno vodim računa šta jedem, ali to je opet sve ovo što sam nabrojao. Dakle, ješ picu? Ješ hleb? Picu jedem. Pa, mislim da je 80% svih kalorija koje unesem ima poreklo iz ugljenih hidrata, tako da, evo, sutra imam neki bicikl o nekih 5 sati i jedva čekam dođem kući da sedem na pastu. Tako da, jedem hleb, jedem pice, jedem paste, ne preterujem, ne merim hranu na grame, jedem verovatno manje, ne verovatno, nego sigurno manje nego što bih mogao da pojedem, ali jedem apsolutno sve. Dobro, a suplementi? Ne koristim ništa. Evo, verovali ili ne. Ne verujemo ti. Imam neke proteinske čokoladice, one barove koje imaju da se kupe u bilo kojoj samoposluzi sada već, i nekad kad znam da ne mogu da stignem da jedem kako treba, ponesem to sa sobom pa jedem. Od suplemenata... Vitamini neki? Pa magnezijum i cink su mi nekako, onako stoje mi tu u fioci i to uzimam, ali ništa od nekih sad tajni, ne znam kakvi. Ne pijem proteinske šejkove ili ih pijem izuzetno retko. Kupim recimo onu kesu od pola kile koja... Uvek joj istekne rok pre nego što uspem da je završim. Dobro, imam još jedno pitanje, ko te slika na ovoj intenziji? Imaš jako lepe slike, fotografije, i sa plivanja i sa bajsa. Pa nekad je to osoba koja trenira sa mnom. Volim da treniram u društvu, nekad to nije moguće, ljudi imaju različite vrste obaveza. Drugo, nema ni svako isti bioritam, neko voli da trenira popodne, neko voli da trenira jako rano ujutru, a kad nema nikog, onda stavim telefon na neki kamen tamo, pa me slika telefon sam. Dobro, znači, to je fora. Da. To je fora. Boki, hvala ti puno što si nam donao stvarno kolekcija nevjerovatna. Što smo pričali o trčanju, mislim da će ljudima biti zanimljivo. Ukoliko ovo bude dobro, želim da te pozovem još jednom da dođeš kod nas da razgovaramo o samom treningu, o triatlonu, generalno o triatlonu, više smo pričali o trčanju. I hoću da se zahvalim Nike-u. Nike nam je odobrio budžet da u stvari promovišemo ovu emisiju, ovaj podcast. Pre svega si ti
možda i najveći ambasador Nike-a u triatlonu. Šta kažeš na to? Pa da, ja mislim da je red da mi poklone neke pertle, ako ništa drugo, s obzirom da kod kuće imam sigurno 40 pari Nike patika. Pozdravljam ih ovom prilikom, šalim se naravno, ali to je brend koji sam odabrao jer mi odgovara i dok god bude tako, držat ću se njega. Hvala ti, Boki, srećno s nastavku sezone i vidimo se. Hvala.